Miljana, da li ti možeš naći ljubav u realitiju? Apsolutno, dobroveče Ognjene, dobroveče poštovanim gledalcima Amici Showa, jedva sam čekala da dođem. Pa ja, Boga mi. Nedostajao si mi i hvala ti na pozivu. Da li mogu da naći realitiju? Je li postoji sad unutra neko ko bi tebi bio zanimljiv? Ne, apsolutno. Nikada više. Nikada više. Ako nekada budem ušla u reality i to bude bilo na 2-3 meseca, zavisno od uslova, Željko uvek mora da bude pored mene. To da se podrazumeva. Nikada u životu ne bih tražila, jer ne verujem u reality ljubavi. Jednostavno, zaluđivala sam se, živala u zabludi. Jednostavno, ljudi ulaze da igraju igru. Svi su mene, kako se kaže, tipovali zarad reality-a. Odlično sam prošla. Tako da, apsolutno, u realitiju se momak ne nalazi. Momak se nalazi u spoljnom svetu i ljubav je lepa dok se čeka. Ja sam samostalna, ja kao samostalni, da kažem reality igrač, ja živim reality život, živim u realitiju, ne igram apsolutno nikakve igre. Osim, elitare najviše voli istina, onda smatruju da si reality igrač kada izneseš svoje mišljenje onako kako vidiš, a znaš da u današnje vreme istina jel te najviše voli. Tako da što se tiče reality ljubavi, nikada više. Ništa, i najbolja si kad si sama, najduhovitija, najbolje se zezaš i se. Najbolja, apsolutno, i apsolutno mi prikolice nisu potrebne. Tako je. Apsolutno privesi mi nisu potrebni. Ukoliko budem još nekada ušla u reality, nikada u životu neću imati odnos sa nekim momkom, upoznavati toliko na svetu lepih momaka. Ja treba da... Je li ima neko lepše od Zole, iskreno? U kom smislu? Fizički. U svakom smislu postoji fizički i psihički i mentalno. Zola uopšte tip mog muškarca nije, ali mladost, ludost, ponelo me to što smo 6 godina zajedno iz sezonu u sezonu. Reality je doveo do toga da se ja osjećam loše. Posle toga sam počela, kada sam upoznala i njega, i medikamente da koristim. Nisam, znači, se... toksična veza nema. Toksična veza. Pričat ćemo absolutno još. Dobro, moram stavljamo bio uvod. Idemo, vruće pitanje. Ovo je bilo za Grela. Svi ulaze ovdje u reality da igraju igru. A tako je. Evo, a pogledaj, njih dvoje se poljubiše spontano. Da, a ja živim stvaran život i meni apsolutno nikakvi privesti prikolice nisu. Tako je, tako i treba. Večeras ćemo proveriti parove koliko se poznajete. Imam za vas tu neke zavrzlame, bit će svega i svačega. Ali pre toga vruće pitanje. Niksi, moram da ti kažem da nikad bolje nisi izgledala. Hvala, na brzinu se našla. Hvala. Tako ostani i ne treba ti niko, apsolutno. Samo da uradim grudi, jer kako sam svršala, sve je palo. A to je sitnica, to ćemo da sredimo čim izađeš. Samo je ostala zadnjica. Tu je Ana Life, to ćemo da sredimo čim izađeš. Bože moj, da.